Marko Mačić je u ovom trenutku fudbaler od koga dosta toga zavisi, što se igra u napadu tiče. Atmosfera u Pirotu pred utakmicu sa Sinđelićem podsjeća na ona ranija stara dobra vremena koje Marko zna. Ovih dana teku pripreme, trenera nema ovde, ali mislim da se sve radi pod, da tako kažem, kontrolom. Pa očigledno da smo željni ovakvih utakmica. Pa svakako dolazi nam lider na tabeli, ima puno dobrih igrača u Sinđeliću, mojih saigrača iz Niša, predvodi ih i moj bivši trener Kuzmanović, stvarno je to jedna dobra ekipa, oni igraju odgovorno, disciplinovano, ja otprilike znam šta od njih mogu da očekujem. Što se tiče nas, mi se pripremamo u miru, znamo da nam ova utakmica puno znači, sa ta tri boda, Bože zdravlje, s te utakmice smo opet u vrhu tabele i ja se nadam najbolje, mislim da moramo da pružimo maksimum, da svaki igrač da svoj maksimum u ovom trenutku i nadam se pobedi. Da li se slažeš sa tom nekom ocenom ili pretpostavkom da u stvari Radnički na ovakvoj utakmici polaže ispit u onom smislu da li može da bude tim za vrh? Tako je, slažem se u potpunosti. U nedelju je baš takav meč gde mi moramo da pokažemo da li smo kadri da budemo u vrhu tabele i taj neki cilj koji smo zacrtali, a to je prvo mesto na kraju, da li smo blizu tog cilja. U nedelju moramo da pokažemo da smo pravi i ja se nadam najbolje. Bez publike nema dobrog derbija. Tako je, slažem se, mislim da do sada u Pirotu smo onako, mislim, dosta slabo propraćeni. Ja se sećam ranih vremena kad je u Pirotu i na ovakvim utakmicama u trećoj ligi bilo do 2000 ljudi. Nadam se da će ljudi u nedelju da prepoznaju da Radnički igra važnu utakmicu, derbi utakmicu i da će da napune stadion kao nekada.